Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima imamo čem duplog šampiona državnog i reprezentativku Anastasiju Rajković, Mihajla Milenkovića i njihovog gurua, mentora Nikolu Vasiljevića, MMA fanatik iz Smedereva, sad na državnom najbolji klub za mlađe uzrasne kategorije i ove godine ćete sigurno biti, već zadnjih par ste pretendujete za titulu, ali ove ste možemo, kažemo, favoriti za senijorsku kategoriju. Ljudi, dobrodošli. Dobrodošli. Živjeli. Ništa, kume, dobrodošao. Hvala. Šta ti je, kume? Ajde, ajde da krenem prvo tebe, kume, šta je bilo sa... Našmihali su me, da ne kažem... Mislim, glupo mi je da priznam, Anastasija me udarila, sigurna kuća za muškarce, želim da je prijavim. Udarila me jako. A gde su prava za muškarce? Kod žene. Kod žene. Ovo je šalno na stranu. Ajde krenemo ovo. Prvo, čestitamo na uspehu na državnom. S obzirom da koliko postojite? 4 godine, tako? Hvala, za 2 dana slavimo. Čestitamo rođendan. Hvala. Kako je bilo na državnom? Šta se je dešavalo? Ajde, da krenemo od državnog. Iskreno, kada smo se pripremili za takmičenje, težili smo ka tom rezultatu prvog mesta. S obzirom da smo svake posljednjih, to jest 2 godine, drugi klub u državi. Imamo dosta klinaca kod nas u klubu, preko 50 članova. Dosta kadeta, dosta juniora, imamo i seniore. Rezultat je bio i očekivan. Mislio sam da će mi neki klub parirati. Ja vidio sam na Smut Kompu da se dosta takmičara prijavljivalo, čak preko 25 iz nekih klubova, ali mislim da mislio sam da ćemo biti prvi, što se na kraju ispostavilo, i zadovoljan sam zbog tog rezultata. Jednostavno, klub koji postoji 4 godine, a ima svetskog šampiona, ima mnogo državnih prvaka i svake godine među prva 3 kluba u državi, to je jedan stvarno fantastičan rezultat, tako da sam ponosan na naš klub, na naše takmičare i veliko mi zadovoljstvo. A kako ste uspjeli da to ostavite? Pa, generalno, MMA je takav sport koji zahteva trening svakog dana. I svako ko misli da može da se bavi MMA-em, da trenira ponedjeljak, sreda, petak ili utorak, četvrtak, subota, je živi u zabludi, zato što MMA ima mnogo segmenata, vi znate to, i svakog dana se usavršava stand-up, parter, dole, tako da je neophodan trening svakog dana. Mi treniramo kao profesionalci, svaki naši takmičari treniraju svakog dana, tako da imamo i bokserski klub i tu se usavršavaju u stand-upu, radimo dosta i parteri, tako da taj rezultat uopšte nije slučajan. Jednostavno, očekivali smo to. Evo ti si mlad, burazira ti ne znam, ali kako tako mlad, a takav top rezultat imate? Pa, iskreno... Ova Siledžika, pored tebe, ako se ne varam, 2 puta je bila šampion države. Još jednom da kažem, ozbiljan klub ne može da vodi jedan čovjek. Znači, ja bez mog brata ništa ne bih mogao da uradim, jer on je čovjek koji je osnivač kluba, mogu da kažem slobodno da je glavni trener kluba, ja sam tu, ja se još usavršavam i kao trener. Iskreno, planiram i da nastavim svoju takmičarsku karijeru. Bavio sam se... trenirao sam i boks i kickboks, bio sam reprezentativac Srbije u Kyokushinu 7 godina. Naš Irca? Znam kako ne znam. Pozdrav za našeg brata Irca. Pozdrav. Bio sam prvog Balkana, trostruki državni prvak u Kyokushinu, učesnik evropskog prvenstva, najbolji senior 2017. godine. Trenirao sam grappling, išao sam po klubovima, usavršavao sam se. Ste god imaš neku devojku? Ali po jesu. Po neku. Ali opet kažem, bez mog brata Miljana ništa ovo ne bi bilo, jer je on došao na ideju da otvori MMA klub. On se takmiči u boksu, kickboksu, trenira u brazilskom jiu-jitsu. Radio ima? Radio je Sanda Box 2007. godine. Prvi, znači ono kad još nije bio. Sanda Box to je ono što je radio Tile, je li to? Da. Imao je tu ozbiljne rezultate i onda je na 2019. godine došao na ideju da otvorimo MMA klub, pošto smo mi ceo život imali želju da treniramo MMA klub i jednostavno u Smederevu i okolini nije bio ni jedan MMA klub, mi smo hteli... Stani, kako nije, zar nije Sekutor?
Pa oni su ovaj BGG, mislim ima dosta ovaj klubova u Smederevu koji su BGG klubovi, ali oni rade MMA. A mi smo hteli MMA klub da oformimo i omogućili smo našim Smederevcima da jednostavno mogu da treniraju MMA. Ste niste izgurali nekog profi borca? Još je rano, ali. Evo ga Mihajlo Milenković pored nas, on će ovaj debitovati ovaj u svoj profi. A on je sad Mihajlo je sad bio prva država. Bio je ovaj treći sada u A klasi, ali borio se ovaj osvajač. Što žurite sa profi? Pa zato što jednostavno mnogo je teško boriti se u A klasi, pogotovo u njegovoj kategoriji gdje imaš tri borbe do zlata, a gdje su borci sekire i ima ovaj dva teška meča i onda ne mogu borci da dođu do izražaja ovaj u finalu i generalno dosta puta je bilo na TV-u da nema 7-7, 7-0 finala zbog toga što su se borci ispovređivali ili baš su se istrošili u tim prvim borbama, četvrtfinalu, polufinalu i onda se ne vidi kvalitet boraca, a Srbija ima dosta kvalitetnih boraca u tim kategorijama. Tako da Mihajlo je sad bio na ovom državnom prvenstvu, izdominirao je protivnika, sve tri runde radi odlično. Jednostavno, on je želeo sam da se oproba u profi vodama, a mi smo klub koji pravi borce od pionira, kadeta, juniora do seniora, a mnogo smo mladi, tako da zbog toga nismo imali profesionalce, ali od sada krećemo. Mi smo mogli Anastasiju još pre dve godine da guramo u profi, s obzirom da smo imali dosta ponuda, ali mi tu našu decu čuvamo, gledamo ih kao našu porodicu, ne guramo ih odmah u profi vode. Oni nisu potrošan materijal, jer oni, pored toga što treniraju kod nas, mi smo mimo sale jedna velika porodica i svi se volimo i poštujemo, tako da svi radimo za jednu istu stvar, a to je za napredak njihov i napredak naše klube. Anastasija, ti si odbranila sa titulu državnog šampiona. Hoće kažem si dosadna. Pa ne, neću kažem, nego hoću kažem da prošle sezone kad si prošetala se, da kažemo da si imala, nisi ni imala jaku kategoriju, ove godine ti došao onako neka iznenađujući malo poteži meč, jer se pojavila devojka koja se nije takmičila do sada i generalno bilo je tvrdo orak. Aj malo nam ispriče kako je bilo to na ovogodišnjem, pa ćemo da pređemo onda i na svetsko prvenstvo i sve. Tako je, naravno. Protivnica je i, da kažem, i znatno starija od mene, što i samim time i dosta koliko je... Koliko godina ti imaš? Ja imam 18. Tako da je dosta, da kažem, njena konstitucija tela bila jača. Dosta je, osjeća se ta častina i razlika i kad radim sa devojkama moje godina i kad radim sa starim... starim devojkama. Iznenadilo me prosto i ja jednostavno nisam ni znala šta ona radi jer nikad se nije pojavila, nikad nisam vidjela da imala neki meč, pa nisam jednostavno znala šta je više odgovara, mislim, koji sistem rada ona ima i onda nisam jednostavno malo mi iznenadila, da kažem, samim time, ali dobro. Čekaj, prva runda je bila u njenu korist, jel tako? Bilo onako, baš se osetila ta čvrstoća što ti kažeš, razlika u godinama. Kad si osetila da možeš da promeniš meč u svojoj korist? Kad si osetila da je to, da je taj moment kad se okreće na tvoju stranu? Pa u trenutku kad sam je srušila već i kada sam uzela... U drugoj rundi. Da, u drugoj rundi kada sam je srušila, osetila sam da već i mogu da imam šanse da uzmem leđa i to mi se ukazala odlična prilika i to sam iskoristila. Ja se tebe sećam sa svetskog prvenstva. Ti si ona neka mala devojčica, jedna od one tri devojčice što su radile naše, što je tvrdoglava, neće da tapka ovaj kad je vukla ruku. Priča nam to, kako je to iskustvo bilo za svjetsko prvenstvo? Pa, mislim, pored toga što sam izgubila, opet je lepo iskustvo i da se opravo na nekom internacionalnom... Ali nisi izgubila bez veze, da se razumemo. Imaš veća muda, izvini što tako kažem, nego polovih što se borila, ne od naših, već ovih tamo što su došli, tako da... Ne laskam ti ja, već ti ovako stvarno... Jedva čekam da dođeš u Zvezdu za to, da odeš u Vasionu. To me fascinira ovdje. Moj brat se slaže s tim, izde po obuku crnu majicu. Obuku je naš dres, bro, već. Kako se zove? Kako ti je bilo uopšte, ajde da kažemo prvo pre meča i sve to, kako ti je bilo to svetsko, pošto je i stage i sve izlazak, bilo je baš onako za amaterizam. Da.
onako, bio je profesionalni turnir, profesionalno namešteno. Da li ti je bilo uopšte, da li si imala tenziju, kolika je trema bila, kolika su iščekivanja bila na, na tom svetskom pred prvi meč? Pa, generalno dosta drugačije nego kada radimo, na primjer, nešto na, da kažem, regionalnom nivou i dosta velika scena bila i samim time sam imala i, da kažem, i tu neku tenziju generalno u vazduhu se osjećala i dosta je drugačije bilo. Malo su me medije malo, da kažem, i ubilo pojam, ali... Što? Pa ne znam, jednostavno nisam da, ona je bila nešto na, tako. Ona je bila jedna od, od zaštitnih lica svetskog prvenstva. Pa sad da ti imponuje. Pa imponuje, jednostavno tako sam kao, generalno nisam nešto baš... Ja sebi te prebio da mogu. Zašto? Ajde, prebilo na tebe, čuči. Pa, pa vidiš tebe odlop. Zume to, zume te. Kako su reakcije porodice? Pa oni su skroz u, pa skroz u tome, baš su ono, full su podrška meni od samog početka, bukvalno nikad mi nisu nešto ono... Kao... Kad stigla tako si šaraš? Pa, vremenu. Ajde, pičko, vatra, dragane, stari. Kako vremenu imaš 18 godina, bre? Kad šta znači, pa, malo sam šta znači te to daži? Pa imaju neko meni lično ovako za značenje, kaže malo više. Šta ima se to? Imam sve i svašta. Pa šta je to na podru? Memento, šta piše? Memento? I vere. Aha. Memento? I vere. Šta znači to? Seti se živeti. Mm. A šta je, to još napred na bicepsu? Ovo. Ovo. To, je, to je vrana. Vrana. Ko je gledao Naruto znaće. Tako Naruto? Da. A ovo gore? Pita, digni, pa digni, pa digni. To isto. A Naruto jeste stvarno. Top. Kad je, bila, kad je prva tetovaža pala? Sa 16 godina. Nije da se kajem, ali opet... Stop. To mora da je, da je ova tamo, da. Dozvijel da... Ti si igrala sama i šarala. Generalno loš ideja, ali... Od toga što se bori zna i da ćete dobro. Stvarno? Da. E, a ovaj, kako su roditelji reagovali na prvu tetovažu? To je uvek prvi put. U, meni je majka preplaka. Ali nisu bili oduševljeni, ali... Eto, kad se već bavim MMA-om, što, što da ne i tetovaža, mislim. Lakše biti i tetovaža, oprostili, nego MMA. Da. Ali ima neka borkinja koja ti je uzor neki? Ko ti se, ko ti se dopada po stilu borbe? Pa, iskreno Valentina Bulet mi je zaista onako, da kažem, jedna od omiljenih. Mm. Odlično. Što Bulet? Što Bulet? Zato što je metak. Pa to je kao nadima, kao stage name. Ne, ne, znam ko je Ševčenko, ne znam. Znači ona ti je neki, neki da kažem, uzor. I to. Pa nisi ti na ime. Možem da me zabralo nagle. A reci mi ovaj, ajde sad se vratimo na ovo svetsko prvenstvo i to. Kakav je moment kad čuješ da ti u prvom meču ono, zapada trostruki šampion ili šta je već bila, ne znam ni ja, svetski šampion, evropski ili šta već. Nisi se uplašila, to je sigurno. Ne. Nemam generalno, mislim, strah. On. Tako da, mislim, ono, pomirao sam činjenicom pa kao ono, spremala sam se za ovo. Svakako koje god da je protivnici i da mi je palo, na primjer, da sam došla do finala, da. Svakako sam se pripremila psihički i fizički za to. A šta si priželjkivala pre samog takmiča? Kakav si ishod očekivala? Pa, nisam očekivala nešto previše da letim mnogo, ali jednostavno sam se nadala da mogu da stignem do medalje. Sad, nažalost, nisam, ali sljedeće godine nadam se da ću stići do medalje. Dobro. I koliko ti je značilo to iskustvo sad na državnom prvenstvu kad prođeš tako veliko takmičenje? Pa dosta, zato što sam imala, da kažem, da, kako da se izrazim, ovaj, to nešto na osnovu čega mogu da vidim gde sam na svetskom nivou, ne samo na regionalnom, nego i na svetskom, gde je MMA i dosta, kako se kaže, ovaj... Na većem nivou. Borci su više iskusniji, da kažem, generalno im da... A gde si vidjela, ono, da kažeš, najviše razliku u tom meču? Gde si posle tog meča rekla, ok, na ovom moram da radim? Šta si vidjela da je najveća razlika između tebe i, ajde da kažemo, šampionke? Pa, ja mislim iskustvo, iskreno. Generalno, pošto ja sam prvi put zakoračila u salu 2019. godine, kada je već ona osvojila titulu svetsku, tako da se tu vidi već ta razlika neka. I to si dosta i osjetila, to iskustvo, taj tajming, taj jednostavno osjećaj za borbu. Je li bila jača? Kako izgledala? Je li bila jača ili što se tiče snage nisi osjetila, nego jednostavno samo tehnički i iskustvo to? Sam, mislim da je iskustvo, iskreno. Tako da. A kakva je situacija u sali?
Koga imaš još od... S kim radiš? S kim najviše radiš? U suštini šta ti možda reći s muškarcima? Pa s momcima. A, da. Takva je situacija kod nas. Kako je sad razlika kad cele pripreme prođeš sa, to je verujem većina devojaka da nema žene za sparing partnere i onda kad dođeš u meč radiš sa ženom, kakva je razlika? Pa zapravo je velika razlika jer žene su dosta, da kažem, po meni eksplozivnije što se tiče toga. Srčanije, jesu. Delo je, mislim, tako koliko sam iskusila u sparingu i realnoj borbi. Tako da je dosta drugačije sve to i kada radimo sa dečacima i opet generalno... Oni te štede, neće da te udare ovo, ono, a dođeš tamo... Što opet im kažem da ne rade jer nema poente, jer mi ne pomažu mi, odmažu mi, bukvalno mi olakšavaju mi da, ne znam, da se opustim u borbi. Jer što žene se zalete odmah glavu da kidaju. Da. Upravo da, to. Da. Kajlo stara, šta je s tobom, brate? Čekaj, otkud Kajla je? Zašto da. Nadima Kajla? Verujem i ne znam ni ja to. To su mi dali nadimak. Bukvalno u prvom razredu. Sigurno si kao gasirao ono, znaš, nosio si od kjever lanac, ono je. Mislim, nije lanac, ali ne nas. Iskreno, ne znam zašto me zovu tako, ali iskreno sviđa mi se zato što nikog tako ne zovu u Smederu i kad kažu Kajla, znaju da sam to ja. To si samo ti. Tako da, ono, jedinstveno. Kad Kajla pravi sraja, svi znaju da je da zakucaju na vrata, ovo? Baš tako. Otkud ti u MMA-u? Kad je krenulo? Kad si ti krenulo? Verovali ili ne, ja sam trenirao fudbal 10 godina i kad sam vidio da od toga nema ništa, mislim nema ništa. Trebalo ti 10 godina da shvatiš. Ne, nego jednostavno me smorilo to više, nisam imao želju da... Pozicija? Štoper, pozadi. Kako se zove, nisam vidio više sebe u tome, ono, 10 godina od malena, od prvog razreda sam krenuo da treniram. Ali uvijek sam imao tu želju za nekim borilačkim sportom i taj MMA me baš, ono... Kad si počeo pratiš MMA? Ti si isto mlad, imaš 22 godine, ali tako? Pa možda sa nekih 17-18 godina, tako. Kako se zove, i onda sam posle godinu dana otvaranje kluba Fanatik, vidio sam na Instagramu da je to pravi klub, otišao tamo i rekao svoj stav odmah na početku, hoću da se bavim, hoću da imam mečeve, tako i tako. Ništa pre toga nisi trenirao? Ne, ništa. Zato sam i otišao u taj klub, zato što Nikola i Miljan prave borce bukvalno od nule. Ono, ja sam bio fudbaler, nisam znao u gara da stanem. Tako da... Strašno. Koji mukotrpan rad, brat. Strašno. A ja sam bio golman kao i ti, tako da... Nije za pohval. U Srbiji MMA borci većinom su... 90%, ja mislim da su... Da, i onda ono... Na svijetu? Da. Ono, otišao sam u taj klub, rekao Nikoli i Miljanu da hoću da se takmičim, hoću da imam neke... Tako, Dragana priča, čovjek. Izvini, vrate. Ništa, tamo posao. Otišao si ovamo i... Da, pa rekao svoj stav da hoću da se takmičim, da radim profi meč, to mi je bilo uvijek želja. A kad si provalio da stvarno imaš kapacitet za to? Da možda dođeš. I sad imamo u klubu gomilu nekih klinaca koji čim uđu kažu hoće mečeve, pa prvi put kad krene da puca po glavi vidiš da to nije to. Pa iskreno dosta je takvih koji se lože tako na MMA i onda dođe sparing, dobiju batine i više ih nema. Ali ja sam uvijek imao tu želju i dok sam trenirao fudbal da se bavim tim sportom. Iskreno, ali sad da batalim fudbal posle toliko godina, opet sam bio klinac, nisam ni razmišljao. A gde si igrao, brate? U Smederu. Bio sam i u prvom timu Smedera sam igrao i onda... Mislim da si pogrešnu odluku napravio. Mogao si igraš fudbal. Mogao si fudbal da igraš. Ne. Mogao si neku kintu da uzeš. Kako se zove, MMA je prava stvar, iskreno. I sami vidite da taj sport nenormalno brzo raste i u svetu i kod nas. Što jesi. Tako da... Nisam pogrešio što sam prešao na MMA. Kaže trener, kaže da je sljedeća stepenica profesionalizama. Tebe ne interesuje ova svetska scena, neka evropska... Pa iskreno, mi sve to radimo, sve je stvar dogovora. Ako su oni za i ako ja hoću, bit će tako, ali iskreno više sam za taj profi nego za te evropske. Ti radiš 70 kila, je li tako? Da, prvi meč sam radio 70, pa 7-7, pa opet sad 70. Čekaj, posle koliko si radio prvi meč, prvo takmičenje? Pa mislim da je bilo 6 meseci. 6 meseci? Da. Bravo. Ovo je ti skor sad. To je dobra kilometraža, koliko? 2,5 godine, jel? Da, imao 8 meča, je li tako? Mislim da mi je
4 poraza, 4 pobjede. Imao sam meč protiv Bahreina, ono, taj meč mi je bio ono, najteži. Bukvalno, oni, ljudi su 3 levela i iznad nas. Dobro, neću ono, profesionalci, da. Mislim, to je glupost uopšte kako se radi. Možda neko neće sad da me razume, ono, posle svakog meča borac kad uđe u salu ima osjećaj kao da je napredovao ovo jedan level, ono. Negde imaš 3 stepenika, ne jedan. A meč posle gimbata, kad sam ušao u salu, ja sam imao osjećaj kao da se napredovao 3 levela. Znači, to totalno bravo, drugi osjećaj, ono, kad se boriš protiv takvog svetskog šampiona, ono, to mi je bio najteži meč, ubedljivo. Tako da, ono, i srećan sam što sam radio protiv njega, jer... A kako se završilo to? Nisam ja to gledao. Pa, odlukom sudija sam izgubio na kraju. A i da. To znači ekstra. Znači, nije ono, te pobedio s obzirom kako već... su sve, svi mečevi završavali po prvoj rundi. Jedino, Veki i on svakim čas, znači, oni su dali sve od sebe. Da, Veki je tad radio s ovim... Pogotovo sa Ramazanom koji je čovjek... Gitinovim ovim, to je prvi meč. Ovo što radio sad ponovo. Iskreno i drago mi je zbog toga što sam radio sa Gimbatom, zato što ko zna za par godina gde ćemo mi njega gledati, razumeš? I onda... Da ćemo bi... tebe gledati, koji jebe njega? I mene, naravno. Tako da, ono, i bilo mi je drago što sam... A taj furaš taj fazon bez brkova sa bradom, to zbog ovog Čimajeva? Ne znam kako se znao da mi je omiljeni borac, jeste, ali svaka ti čast. Kakav smarač, Sileđija smarač. Ne, on je najbolji ubedljiv, on odličan je. Odličan je, odličan. I meni se sviđa. Tako čekaj, da. jel pratite UFC ili ste više ono nešto za tu evropsku scenu i ovaj KSV i regionalno? Pa ja iskreno pratim sve pomalo. Sve ga pomiče. Sve ga pomalo. Yes. Tako da... Izvini, ajde, brate, ja treba da prosti. Prosti, prosti. Evo. Ja sam te generik. Imamo razloga za slavlje. Živ. Opa! Brate, a reci mi... izvini, opa. Ste mi živi i zdravi. Živ. Mogu ja ovo piti komentar? Ajde, piti komentar. Brate, ti sad tamo kao trener imaš gomilu klinaca. Klinici te gledaju već kao idole. Jel imaju one da dolaze ono mame? Ja, pogledajte mog malog, vidite mog malog. Ti kaže, vidit ću vam vašu malu. Pa ne, generalno roditelji, svi koji dovode decu, oni su upoznati sa situacijom u klubu i znaju... Jo, političaru, jedi govna. Dobra, daleko sam nao političar. Upoznati su sa situacijom u klubu, kako deca za kratak vremenski period napreduju, da se ništa ne radi na foru, tako da svi koji dovode decu su svesni da će njihovo dete sutra ne samo biti dobar borac, nego... posjeti i dobar čovjek, kao što je nekolicina od naših takmičara postao, poput Anastasije, Mihajla i mnogobrojnih takmičara kod nas, tako da imamo dosta kvalitetnih klinaca, ima dosta devojčica, što me jako raduje. Anastasija je devojka koja je njima ovaj, uzor, tako da mi je to drago. Anastasija je još uvijek devojčica. Šta će ona biti za 2 godine? Biće neka ždaje. Anastasija je... Mislim, da kaže, za primjer, ja svuda pričam da sutra, Bože zdravlje, kad bi imao žensko dete, to da bih poželao da mi dete bude kao Anastasija. Ja imam 3 čerke i ne bih želao nijedan da se bave mi. Ne znam. Reci mi, vidjet ćeš kada budeš imao. A? Reci mi, kako na kraj izlaziš, pošto evo sad i svi radimo sa tim početnicima, i Gagi, i Rođe, i ja, i nekako najteže raditi sa početnicima. Mislim, ono, da od ničega napraviš nešto je stvarno dug put. A tebi to sad već uspeva, koliko si takmičara ima? Ima si 17, 16? 18 takmičara. 18 medalje. Znači, pogotovo nisu takmičari imali direktno finale pa da uzmu zlato, srebro, pa da kažemo ove 18 takmičara. Znači, bilo je takmičara koji su pobedili po 3-4 meča. Da. Či... Kakav je rad u klubu? Na šta se najviše bazirati? Kako radite sa decom? Kako radite... Sa decom radimo odvojeno. Znači, deca ponedeljak, sreda, petak od 7 do pola 9, utorak, četvrtak, pola 6, pola 9, neki put i ujutru, zavisi kako ko ide u školu. Či svaki dan trenutno? Svaki dan, neki put ih i subotom zovem na sparing, ali generalno oni svakog dana rade neke borbe. Pošto nema udaraca u glavu i nema povreda, tako da... A otkud taj naziv fanatik? To je baš, sad ću vam reći jednu anegdotu. Brat Miljan, koji je inače bio
prvi za to da, da otvorimo klub, je želeo da mu se klub zove Gavrilo Princip. Ali je to postao. Da, on me je pozvao 2 sata uveče i rekao je brate, zamisli, nisam mogu da spavam, rekao ajde otkucam na ovaj Google da vidim da li ima taj klub, gledam klip, ovaj klub postoji, šta ćemo da radimo? Kažem, joj brate, gde sad, čovječe, sutra ješ da otvaraš klub, ideš ovam. I ja rekao, šta sad, koji klub? I mi smo razmišljali, pričali smo jedno pola sata, promašili smo temu skroz i onda smo spomenuli nekog, ne znam, borca i onda sam ja rekao, da brate, on je stvarno, kakav je to fanatik, ono, on kaže, mi fanatik, ajde vidi na Google da li ima taj naziv. I on kaže, ajde sad ću, on kaže, brate, nema fanatik, kaže, odlično, zvučno ime, super, ajmo, i tako je i nastao. Stari, koliko klubova ima? MMA klub samo jedan ima u Smederevu. Pa ima ovaj, taj Sekutor. A Sekutor smo nekada je jiu-jitsu. Pa i on izvode ovaj, borce na takmičenje. Ima ovaj... A stani, je li ima taj Sekutor veze sa Jovom i sa Saletom? Limpe? Pa ima, svi Sekutori imaju veze sa glavnim Sekutorom. Aha. U Beogradu. Da, svi Sekutori. I oni su imali dosta takmičara, svi zajedno? Svi zajedno, da. Da, jeste imali su. Samo što je ovaj Sekutor bio sam. Sam je nastupio, tako? On je izdao samo jednog takmičara po nosu. Ljudi rade svoj posao, mi radimo svoj posao. A čekaj, ima je džicarski klub još neki? Ima. Neki klubovi se zatvorili, ima mlađa ovaj, Rio Grappling. Mi smo to da ovaj... Ja sarađujete sa... Sarađujemo sa Rio Grapplingom, mi smo ovaj, sa Latom u dobrim odnosima, kod njega polažemo za pojaseve. Ovaj, preminuo Latom. Preko Rio Grapplinga. Ovaj putem želim da ga pozdravim. Pozdrav za Vlatu. Ja isto, Čelavi, puno pozdrava, Čelavi. Moje braća, Saša i Milan Vasiljević. Oni... To su ti braća? Da, da. To su naša braća isto. Oni su se bavili, našu. Bavili ovaj, boksom, posle toga grapplingom, trenirali kod Late i onda zbog toga... Oni su kod Late počeli da treniraju pre jedno 15 godina. Da, sigurno. Eto, ja njih znam više od 10 godina. Čekaj, ali oni dolaze, ali pomažu klubu oko treninga i to? Ne, oni su ljudi ovdje žive u Beogradu. U Beogradu su. Nemaju oni, iskreno imaju dosta ovaj, obaveza oko porodice. Sale ima, mislim da mu je na putu 5. dete, Milan ima... Oj, maša. S jednom ženom ili? S jednom ženom. Milan ima... Druže, preštite. Ženo, čekaj me. Večeras. Ovim putem i njih pozdravljam. Tako da. Jebote. Reci mi ovo što me zanima, taj rad sa decom se zadržimo, sad smo imali da vidimo na državnom prvenstvu, uživo na televiziji, prenos prve dečje borbe. Uživo. Jesu to bilo vaše dece? Jedan je bio moj mali Stevo Pilipović, sad kad bih vam rekao, misli bi da lažem, dete trenira 3,5 mjeseca kod nas. Znači pokazuje, neću da pričam ništa, da ovo je mali Novaković iz Vršca, dete, znači izvanredno dete, znači i kao detence kulturno vaspitano i kao borac odlični, brat mu isto dobar takvičar, tako da oni rade isto odlično i bila je odlična borba, znači 3 minuta su pokazali pravu veštinu MMA, mislim da kažem grapplinga, pošto oni nemaju dozvoljene udarce u glavu. Tako da, nadam se da će se sresti još par puta. Koliko godina je to bilo? Koliko oni godine imaju? 13 godina. 2010. godine. A kako ti se čini? A kako ti se sviđa ovo što, izviniš, ovo što nisu imali udarce u glavu? Pa, iskreno, ljudi misle da je MMA sport za divljake. Ova IMF pravila, ja to slobodno mogu da kažem, su mi se svidjela do nekle, ali samo u juniorima nisam bio za to da nema udaraca u glavu. Znači, pioniri su odlična pravila, kadeti odlična pravila, juniori treba biti dozvoljeni udaraci u glavu zbog toga što oni posle juniorske konkurencije prelaze u seniorsku i mislim da je to treba biti okay. Tako, a kako, i to je to. Ajde da se zadržimo oko pravila. Jer to jeste tema bila najveća na skupštini, bio si, gde je bilo stvarno podeljeno. Bilo je za 1-2 glasa da se ubace udarce. Da. Kako sada se spremati na državnom, raditi u juniorima, ajde da uzmemo te juniore, udarce u glavu i sve, i biramo sad reprezentaciju, 5 ljudi ide na takmičenje gde nema udaraca u glavu. Spremamo se, znači juniorski šampion države ovdje ima udaranje u glavu, ima sve, i šaljemo ga na evropsko prvenstvo gdje nema udaraca.
Znači ovdje radimo jedna pravila, na svetskom, evropskom su drugi. Ali IMF pravila su da je u danu dozvoljeno, dozvoljena samo jedna borba. Tako je. S obzirom da se mi borimo tri puta, to jest može se desiti da neki put neki borac ima četiri borbe u danu, što sam pričao... Koji je sport u pitanju? O MMA, što sam pričao o Milenkoviću, znači da se... A klasa u 70 kg koja je bila, mogu slobodno da kažem, najjača sada na takmičenju, najjača kategorija 70 kg prenosi na TV-u, ljudi bi vidjeli prave borce koji stvarno imaju, znači, Mihajlo Milenković ima najtežu kategoriju 7-0. Znači, tu su ovi mali Boris Stanić, ovaj dečko iz Niša, Momčilović, mali Ralević i koliko još boraca, kvalitet, Haladin Ibrović, znači, stvarno, fantastični borci. I zbog toga što se mali Boris Stanić preforsirao u prve dve borbe, koje je dečko izvanredan borac i Aladin isto, nisu radili finale. A to finale bi bilo fenomenalno na TV-u. E, zbog toga mi bismo trebali da poštujemo... Mi bismo trebali da poštujemo ta pravila po IMF organizaciji, ali da ih poštujemo skroz. Znači, ako je dobro... Koja Ladin, izvini, Maja, prate, ne pratim, izvinite, jebi ga, koja Ladin? Iz Sanđak Top Team. Sanđak Top Team. Batić, kod Jusufa i... Da. To im je trebalo najveći prospekt. Ozbiljan džicer, znači ozbiljan. Znači, dečko stvarno radi ozbiljan. Kako trenate, Mali? Trenera dugo, bre, borio se 21. se na ligi borio. Izašao na takmičenje. I evo sad da se vratimo na temu. Znači, ako treba da poštujemo pravila po IMF pravilima, onda treba da poštujemo da lepo da se državno prvenstvo održi 4 dana. A ejde sad. Pa, šta ćeš? Pa nijedno u sportu nema. Znam, ali na primjer u boksu, kickboksu je državno prvenstvo svakog dana. Svakog dana, znači polufinale, četvrtfinale, polufinale, finale. I onda dođu borci koji su odmorni i mogu da pokažu svoju veštinu. A ovako, borci izmrcvareni koji, pogotovo MMA, gde je najteži i najrealni sport, gde rade parter... Ja bih samo smanjio rundu. Ta runda ne traje 3 minuta, već 2. I dobijemo to. Ali kad ti iz partera pređeš u stand-up, pa opet u parter, ti se istrošiš u prvoj... A pogotovo da rade, da se bore četvrtfinale, a polufinale im je za 15 minuta. To je stvarno van svake pameti, ali nismo mi sad krivi zbog toga, to je tako. Nadam se da ćemo mi da promenimo to. Koliko si ti radio mečeva amaterskih u dan? Nisam puno, ne sjećam se. Sjećam se ja 3, neke nje. Tako nešto, ne sjećam se, brate. Dobro, ja sam se u Kyokushinu borio, balkansko prvenstvo sam radio 3 meča. Pričamo o MMA-u nešto ozbiljno, nemoj Kyokushin da mi pa. Ta priča pada u vodu, jer kad imaš, ne znam, Majdova koji na svjetskom prvenstvu odredi 7 borbi u danu. 7 borbi u judu. Eto, ta priča od svaki dan, 4 dana državno, otpade u vodu, brate. Ta priča jeste teška, ali amaterizam tako funkcioniš. Jeste, ali... Sloba mi kaže po IMF pravilama. Znači, kad je bilo svjetsko prvenstvo, svakog dana je borac radio po meč jedan. To je seniorsko, ali jeste, evo, i oni su radili seniorsko sad na takču. Znači, mislim da treba da se poštuju ta pravila po IMF organizaciji, ali da se u potpunosti ispoštuju. A ne može, pa to nije realno pa jebija, da 5 dana radiš državno prvenstvo. Mislim da će da to stupi na snagu kada ljudi budu prepoznali ovu pravu veštinu MMA-a i kada država bude stala iza... Pa država je stala već. Stala je, ali kada bude u potpunosti stala da klubovi mogu da funkcionišu, da imaju sredstava za sve, da mogu da plate tipa hotel borcu koji živi u Pazaru ili u Subotici, da dođe u Beograd da bude 4 dana i da to se pokrije finansijski i onda se 4 dana održava. Kako će se to desiti, kad bude bilo 300 takmičara? Pa kako smo krenuli s organizacijom, biće za par godina, ako ne sljedeći godin. Ajde sad da ne budem... Da ne budem baš pokrije. Ali za 2 godine sigurno. Znači ja sam prezadovoljan s ovim... Državni prvenstvo koji su... Ovo je najveće takmičenje, državno u smislu po broju takmičenja. I da budem... Samo iz Srbije, znači. Najbolji klub u toj sad, na tom najjačem državnom prvenstvu, ne znam, kad se osnovao Savez, meni je velika čast. Tako da... Kako brinaš kada je Savez osnovao? Ne, sad u poslednje vrijeme. Nije u poslednje vrijeme, Savez osnovao 2012. Je li tako rođu? A šta se desilo? On je rođu, nikada će odgovoriti na pitanje. Pa, iskreno, naša posvećenost prema klincima.
Jer ta vest se širi kao, ne znam, znači... Kao zaraza. Kao zaraza, da ljudi kažu da ja neću sam sebe da hvalim, to pričaju drugi, ali svaki borac koji je bio kod nas je bio maksimalno ispoštovan sa svih strana. Znači, i u klubu i van klubu. Znači, mi gledamo borcima da pomognemo i sve, i baš smo prema svim borcima otvoreni, gledamo s njima da budemo i prijatelji, mimo sale i svega. I jednostavno, usavršavamo se i brat i ja, mislim, imamo dovoljno, dosta znanja u svim sportima, segmentima sporta koje pripadaju MMA-u, ali čovjek se uči dok je živ. Tako da, ljudi koji misle da su najbolji i da i sve znaju, oni i dalje treba da uče i dalje se uče, tako da se učimo i mi. I što se više odmiče vreme, mi više napredujemo, tako da ljudi su prepoznali pravi kvalitet, pravi, jer mi smo generalno klub koji nema nijednog profi borca, imamo sve amatere, a treniramo kao profesionalci. Što ne znači da će za par godina, možda i ove godine imati nekog profesionalca. Sad bih ja mogao da izvedem nekog iz kluba da radi profi. Ali to bi bio loš potez s moje strane. I onda dete zbog neiskustva svega da izgubi meč, on bi pao u neku, ne znam, kažem, depresiju zbog tog meča što izgubio. Mislio bi da je to smak sveta, kraj sveta i prestao bi da trenira. Tako da mi radimo sve postepeno, radimo pametno, dosta se edukujemo, dosta učimo i mislim da je to cilj i ključ svega što imamo preko 56 članova u sali. Tako da, pored toga imamo i bokserski klub, imamo i tu državne prvake, ali MMA nam je jednostavno prioritet i to je sport koji ja cenim mnogo i koji najviše volim. Kako ti se čini boksa? On ima ekspanziju isto, nevjerovatno. Jeste. Boks su digli isto na jedan viši nivo i boks mi se čini odlično. Ja sam za tri sporta, znači boks, rvanje i MMA. Znači, ta tri sporta cenim i to su mi tri sporta koja su po meni najteže i najopasne. Anastasija, imaš dečka? Ne. Pa naravno, hoćeš to da se druži i drži za ruku kad si jača od njega. Ti moraš neku super tešku tražiti. E, a reci mi, kako se zove, kako je tebi iskustvo, ti si imala svetskog šampiona u kampu. I koliko ti je značilo da treniraš sa Nikolijem? Nikolija, tako? Nikolina, Nina? Nikolija. Nikolija, da. Kako ti je to iskustvo, koliko ti je značio rad sa njom, jer ona je stvarno, mislim, odbranila je svetsku titulu i... Što je odbranila? Koliko je puta ona šampion sveta? Dva puta i dva puta. Odbranila je titulu svetsku. Dva puta svetsku, dva puta evropski. Da ona više puta šampion sveta. Ne, odbranila je titulu. Znači, koliko ti je značilo da sa nekim ko je renomirani svetski amaterski šampion rad sa njom i koliko ti je donilo to napretka i svega? Pa, donilo mi je mnogo napretka, više nego što sam i očekivala. I zaista mi značilo jer jednostavno taj level na kom je ona je mnogo iznad naše generalno što se kod nas plasira i dosta me ih, da kažem, i stvari naučila i ne samo na treningu nego i van njega i zaista smo super odnosima i mnogo mi je značilo što sam se zajedno pripremala za to svetsko poslednjih tih par nedelja i jednostavno drugačije kada sa njom radim, opet kažem se, devojka me dosta drugačije kada se radi i sparing i jednostavno trening. Jer se ne štedimo kao kad bi mene neki dečak štedio na treningu i dosta je realističnija borba, to je sparing. I to mi je dosta značilo da provodim i te neke, da kažem, instinkt u borbi i te neki tajming malo bolji. A zašto je ona toliko dobra? Po tvojom nekom viđenju. Ja, kad bi mene pitala zašto mislim da je Gagi dobar, trenirali smo zajedno, ja bi ti rekao zbog toga. Sad te pitan, zašto je ona toliko dobra? Zato što je maksimalno posvećena ovome i zato što je ceo svoj život posvetila tome. Koliko ona ima godina daš, ali isto mlada? Ona je 95. godište. Šesto, pardon. Tako da je i dosta dugo je u borilačkom sportu i trenirala je... Koliko ona trenira? Ja mislim, preko deceniju. Baš dugo. 10 godina, Ne, Nina trenira dugo, radila je i tajlandski boks, radila je i grappling. Dobro, nema veze. Ali u MMA-u mislim da je 3,5-4 godine. Za te 3-4 godine je osvojila dva puta svetsko prvenstvo i mislim da je dva puta evropska prvakinja.
Nekad, sad kad je spominjemo, da kažemo da je, da je pozvana da dođe, da, da ovde ispriča svoje pute. I pozdravljamo da je stvarno ona bila, ona je bila bukvalno zaštitno lice svetskog prvenstva, ja sam, i na kraju izdvojila se kao broj jedan. Ja sam nju, ovaj, Nikoliju, Nikolija je ovaj, došla kod nas u klub kad, maltene kad smo otvorili klub, znači ona je naša drugarica i to. Imala je želju odavno da, da, da nastupa za Srbiju. Ja sam Rođu par puta pitao, on je čovjek pristao da, da, da se ona bori na ovaj, tom državnom prvenstvu, ali nije imala pasoš. Tako da, kada je izvadila pasoš, ovaj, ona je napokon mogla da, da se bori za, za, za našu zemlju, ali jednostavno ja sam je ubeđivo i molio da predstavi našu zemlju, jer sam bio siguran, poznavajući nju, da će osvojiti medalju, i Nina je zbog mene pristala, tako da... ovaj, došla i spremala se kod nas mjeseci po dana u klubu i bilo mi je veliko zadovoljstvo i čast da, ovaj, da ona bude kod nas u klubu. Ona je devojka rodom iz Smedereva, znači znam joj roditelje, znam nju. To su, ovaj... Čemu mogu bi da je ženiš? Nina, je, Nina je naša sestra, znači... Izvinjam se. Nju, ovaj... Saborac, sestra Saborac. To je naš brat, da kažem. I iskreno... Iskreno, voleo bih da, da dobije ovaj, stipendiju, zato što ona je to zaslužila, i nadam se da će ovaj, nju ispoštovati naša zemlja, s obzirom da je odbranila ovaj, boje naše zastave i donela nam je prvu zlatnu medalju u ovom sportu u, ovaj, na svetu, i to je veliki uspeh i mi svi treba da budemo ponosni na nju. Jasne. I mislim da ona to devojka zaslužila. Jasne, u potpunosti. I mislim da ima, ima mislim da ona želi da radi i dalje još jedno amatersko evropsko prvenstvo. Septembar, i tada će, da, i tada će doći kod nas da se sprema. Mislim da posle toga, posle tog prvenstva, možda treba stvarno da se oproba u, u profi vode, i to je to. To je realno, da. A reci mi, ti kad si bila devojčica, nisi igrala lastiš ono kao sve devojčice i to. Šta si radila kao devojčica? Trenirala također fudbal. Opet fudbaler. Ti si uvek bila nešto na, na stranu. Te pa sve fudbaleri, kaži mi lepo. Jedino moj brat nije igrao fudbal. On čovjek prezire fudbal. Či ne zna gde je stadion Smederevo? Tvoj brat nije MMA borac. Kako nije? On kad je radio Sandu, kad je radio... Kako ja, Sandu? Rekao sam MMA borac. Moj brat je osnivač mnogih klubova u Smederevu, samo što ovaj, je sad... Misliš noćne klubove ili? Ne, ne, ne. Čovjek. 10 godina izlazi u grad, njega to interesuje, čovjek porodičan. Koliko godina ima Boraza? 34. O, dobro. To je neko normalno doba za... On je baš posvećen kao i ja, znači po 5-6 sati je den u sali, ovaj, baš je fokusiran maksimalno to, živi za to kao i ja. Znači, ja, može se živi od toga, brate? Pa može, može, može. Mi živimo za to i živimo od toga, i zbog toga nam se ovakvi rezultati i ovaj... vraćaju, i, i imamo pravi ovakve rezultate. Ljudi se pitaju kako, za 4 godine, kako, zato što smo posvećeni maksimum. Ne radimo na foru. Znači radimo iz ljubavi i jednostavno ne želimo da ljudima prodajemo maglu. Nego svako ko nešto kaže i misli da, da, da neka dođe kod nas u salu i da vidi kako se radi, to je to. Znači... Anastasija, bre, ti, ovaj, ko te gurnu? Imaš brata, sestru, ko te gurnu na fudbal? Niko, sama sam krenula, jedno sam. Nemaš brata i sestru pa da se ugledala na nekog? Ne. Isto tako i za MMA. Bukvalno sam sama otkrila, čula sam da su Nikola i Miljan otvorili klub. I onda sam se jednostavno nekako, da kažem, složila s roditeljima. Oni su me pustili, naravno. Ovaj, i momak sam se zaljubila. Znači, prve nedelje već mi je bilo, da kažem, mnogo interesantno, i, i pronašla sam se u tome, zato što mi se sviđa raznovrsnost generalno sporta. I sviđa mi se što to mogu svaki segment da usavršam non-stop. I konstantno je, to je sport koji non-stop... Znaš ti, Anastasija, ćeš imati problem da nađeš dečka? Pošto imaš 30 tamo braće, i ko će tebe s tobom da krenuti da fura kad ima 30 kretena s kojim treba se obračuna ako te ostavi? Jeste razmišljala o tome? Ne. Ne. Jel ti žao sad? Ništa, će mu uđeš u UFC, pozvat ćemo to da te pitam ili imaš dečka. Ima prvo dva kretena, samo iz bratom, redko ko može da se obračuna. E, a Milenković, ove, tebe smo skroz zapostavili. Kako, kako si ga nazvao? Dečko je Kajla. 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 Dečko je Kajla. Ali neki put ga zovu i Sajla, tako da. Sajla, Kajla. Ajde, Sajla ćemo te zovemo. Može, kako god. Reci mi sad, kakav je bio taj moment kad si
imao najteži meč u karijeri, znači taj sa Gimbatom, dolaziš, kažeš tri nivoa si odskočio. Kad si video da si toliko odskočio na treningu? Jel si imao nekog u sali ko te onako, da ne kažem, maltretirao, ko ti je baš bio težak, pa si video da sve kreće lakše u sali? Kad si video da si u sali, mislim, što se tiče, kad si prepoznao da si odletao? Iskreno, imao sam takav osjećaj i u sali, kod nas na treningu, ja sam najstariji. Tako da, uglavnom sam radio sa Nikolom. On mi je bio ono, baš težak sparing partner, ono. I kako je vreme... Nije te sve naučio, zato je težak, nije te sve naučio. Kako se zove i svakog dana, ono, pošto ja isto ne izlazim iz sale, ono, ako propustim tri treninga u godinu dana, ono, tako da, što sam više radio, što se više trudio, sve mi je bilo lakše. Počeo sam da radim taj neki stil koji mi ide. E, to sam htio te pitan, ti si skroz posle tog meča malo te ne izmenio stil. Ti si udarač izbio, radio stand-up. I odjedan put, ono, kad sam vidio da mi to rušenje ide, taj... Osvetlio si se. Da. Ljudi, mislim da smo mi udaračali. Taj dagestanski stil, to rušenje, to rvanje, to mrcvaranje protivnika. Vidio sam da to pije vodu najviše u MMA-u. Odlučio sam i ja da se fokusiram na to i lepo mi ide. I to sam sad i radio na državnom prvenstvu isto, tako da zašto bi ja dovodio sebe u rizik da popim nokaut ili tako nešto kad mogu da ga sadim dolu parteru i da radim šta ja hoću, šta znam, šta sam vežbao. A reci mi ovaj, kako se zove, kako misliš sad da pošto si spomenuo državno, kako misliš da se izboriš sa nekim tim nivom koji ima dobru džicu i to? Jer sad si naleteo na problem u tom segmentu, izmrcvario si, izborio si se, oborio čoveka, počeo da vodiš borbu, sve u tom i upao si u grešku ili šta, ili on uradio dobar potez. Gde vidiš tu sad sledeće, gde možeš da radiš, na kom segmentu? Jer generalno tu sad da bi taj stil gurao, treba će ti vrhunska džiu-džica predvođena. Pa da, pa radimo mi i džiu-džicu, mislim, pretežno mi radimo sve, bukvalno mi, kao što Nikola je rekao, mi samo nedeljom odmaramo. Tako da, ali ono, iz svakog meča se izvuče neka pouka, tako da ne verujem da će to opet da mi se desi ta završnica na nozi u nekom drugom meču, tako da ono, radimo sve što je potrebno. A otkud sad želje i volja za ulaskom, ne da osvojiš državno, ne da izađeš na evropsko ili svetsko, nego da uđeš u profi? Otkud to? Pa iskreno... Osjećam da je više tvoja želja nego želja trenera. Pa mi sve radimo u dogovoru. U dogovoru, kako ja kažem. Tako je kod mene kući isto. Da, kod nas je jedna porodična atmosfera u klubu, pre svega. Tako, jedni i drugi poštujemo sve stvari dogovora. Iskreno, ili jesi ili nisi za to. Ali ovo je bila njegova želja. Eto, pa to i kažem. Ovo je bila njegova želja posle državnog prvenstva, gde je rekao, ej... Nećete mi više zabaviti. Ja mislim da sam broj jedan sad ovde u A klasi, u ovoj mojoj kategoriji, ali jednostavno sam se iscrpeo u prvoj borbi i trenutak nepažnje zbog umora, zbog pada koncentracije me je koštalo pobede. I jednostavno, ja sam čovek koji sve što mogu pokažem u jednom meču. Mnogo mi je lakše da se probam u profi vodama. Zbog toga je on i želeo to. Ja nisam za to. Pitali ste me na početku da li imate nekog profesionalca. Bilo bi baš neprirodno da mi za 4 godine imamo profesionalce. Mislim, sada svako može da izvede, sada bez kluba možete da izađete da se bijete u oktagonu s nekim profesionalcem za 100-200 eura, ali klub se gleda na amaterima. Ako vi stvarate dobre amatere, stvarat ćete dobre i profesionalce. Ja mogu sada da kupim Limpa i da on osvaja za mene prvenstvo. I da kažem, ja sam mu trener, da. Ne možeš. Ali ja sam trener onome koji je došao ovde sa fudbala, kao što su njih dvoje. I koji su napravili dobar rezultat. Tako da mislim da se klub gleda na amaterima, a mi smo mlad klub. Dosta klubova koji postoje preko 10-15 godina su ispod nas na listi poslednje 2-3 godine. Tako da mislim da ćemo za par godina biti
uvek u vrhu bez sada da smo mi number one. Naravno, svi smo mi, trebamo još da se učimo i to, neko će sutra bude, možda ćemo neki put da budemo i šesti, sedmi, možda ćemo biti posljednji, ali kažem da sad kako smo krenuli, u sali je tako uigrana ta ekipa, taj tandem, partneri, sparing, da jednostavno početnik za 3 mjeseca se toliko ispraksuje i bude dobar da jednostavno ja ne mogu da verujem. Pogotovo imali ste Evo Pilipović, pionir koji radi s Imanim Novakovićem, dete je pokazalo veštinu brazilske džiu-džice, dete trenira 3,5 mjeseca kod nas. Znači, dete nije znalo pojem o brazilskoj džiu-džici. Tako da, mnogo sam ponosan na svoje takmičare, pogotovo na te klince, jer su klinci stvarno fantastični. Imam i devojčice, imam 4-5 devojčice. Znači, meni je bilo Anastasija, kada je došla u klub, ona je došla devojčica sa 13-14 godina, ona uopšte nije imala ambicija da se bavi ovim sportom. Ja ne znam, ja ću da idem da radim, ja ću ovo da će nam. Polako, Anastasija. Znači, trener nije samo trener koji ti drže fokuseri. Trener mora tu da ti bude, ako ti treba neka pomoć za bilo šta. Ne kaže se vezati drugi otac. Da, i za psihološku neku, kako da kažem, za psihološku konsultaciju i za ako treba nešto za školu, ako imaš neku vezu po tehni da klincu pomogneš da ako slučajno jednostavno mu neki predmet ne ide, ako neki profesor ima neki pik protiv njega da... Opa, završaju i školu. I toga je bilo. Ne, ali hoću da kažem da trener mora da bude drugi otac. Da, i velika je razlika između borca. Borac kada hoće kada treba da napreduje, on dođe na rasnici ili roditelji ili treneri. Ako se odluči za roditelje, roditelji su emotivci, oni idu nekom drugom putanjem, idem drugom putanjem. Roditelji te vole, a treneri ti misle najbolje. Tako da vi ste treneri i znate šta i kako. Ja mislim da ti svi roditelji koji imaju uspešnu decu, oni se ponose njim. A brane, velika je razlika između roditelja, tipa dete u školi loše, ja ti branim trening. A roditelji ne znaju da ja mnogo bolje utičem psihološki na decu, jer ih ja kritikujem zbog toga što su loši u školi. Jer ako su oni loši u školi, imaju jedinice, kakvi će oni biti na treningu? Če ako si inteligentan i dobar đak, imaš dobre ocene, bit ćeš dobar i u sportu. U većini slučajeva je tako. Tako da roditelji treba da šalju decu na trening, da kod kompetentnih trenera koji ih uče o svemu, o normalnom ponašanju, o normalnom vaspitanju, tako da u dogovoru sa roditeljima, treneri i roditelji mogu da izvedu dete na pravi put. Ako roditelji krenu da se mešaju u njihovu sportsku karijeru, dosta puta se dešavalo i kod vas i kod mene da roditelji jednostavno zapostave dete i šalju ga na trening, dete kada dođe do nekog nivoa, ej, moj sin je ovo, moj sin je ono, ja sam zaslužen, ja sam polako, čovječ. Onda bira treko. Pa mora, pa polako. Znači, gradimo ga postepeno i u školi i ovako. Znači, kod mene na treningu je takva situacija da je trening na prvom mestu. Škola mora da se završi, ali sutra, da li neko pita Čimajeva Kro Kape, neko koje je školu završio? Niko ne pita. Pita šta je osvojio. Kakav je ovaj borac? Svi žele se slikaju sa njim. Zašto je on dobar borac. Tako da... Koliko je Čimajeva i Kro Kape? Jedan. Vidi, dakle, sve to što pričaš, to smo rođe i ja prošli pre 15 godina. Ti danas imaš 27 godina, ja sam sa 29 godina zakačio trenerske rukavice o klin. Rekao sam, ne mogu više. Imali smo 15 profesora. Trenerske fokusere. Da, trenerske fokusere. Imali smo 15 profi boraca. Amaterskih ne znam koliko smo. Kad se pojavljaju takmičenje, ne pojavljaju se na takmičenje kad smo se pojavljaju. Bilo drugo vreme, jebik. E, sve to super. I drago mi je što imaš, što si tako, kako se kaže? Entuzijazam. Tu. To? To što imaš. Drago mi je i mnogo mi je milo. I volio bi da te tako drži energija još za 5 godina, znaš. Jer ako te bude tako držalo, izgurat ćeš to što. Ne znaš što da će te izgurat, znaš šta te vodi put. Možda se zaljubiš u neku Beograđanku i znaš koliko znam ti. Čekaj, sad me zanima. Znam mi kum se zaljubim. A, poližeš mi jaje. Gotovo, sad si mi prekio na misle. Stvarno bih volio, znaš, da te drži to i sa 35, Buraza će tad imati blizu 40, e onda možeš... Ne, vrate, ne može. E onda ćeš tad reći, e, imam nekog iskustva, sad si još uvek zelen, to što 4 godine je klub, to ti je kao da imaš 0. Ne umanjujem ti ništa što si napravio, svaka čast sve. Ali 4 godine je klub, to ti je kao da si istrčao polumaraton i rekao, mogu da trčim
400 km. Polako. A... Sa 35 sedim ovde opet u ovom podcastu našem i kažem mu, brate, sećaš se kad si mi rekao? E, sećam i svakad. Kome ti imaš 37? Kome ti imaš 37? A malo u šurce. A malo u svoj loč. A ne malo, a Nikolina za post. Poreknješ se. A posle, ne, posle ćemo ti reći, lako ti je. Moj brat je stariji od mene 6,5 godina i on čovjek ima ambicije za tim trenažnim procesom, za vaspitavanjem dece, za školovanjem, za učenjem o sportu, o svemu. Isto i ja tako, ali ja sam imao jedan cilj, da klub dignem na viši nivo. Kada smo otvarali klub, rekli smo će da ga otvorimo da bude klub ili... Da ga ne otvorim, se rekao, to otvorim. I mi smo došli do jednog nivoa. Sve što ti kažeš, u pravu si i tako i treba, nadam se... Ne, ja ti ovdje govorim samo... Da. I ako da budem za 5 godina bio, mnogo je stresno. Znači, mnogo je stresno biti u uglu i druga je stres, boriti se i biti u uglu. Ja sam se borio, mnogo puta i pregrmim i gledam samo sebe, radujem se za drugare kada osvoje... neko dobro mesto, zlato, srebro, bronzu, ali prvenstveno gledam sebe. Tako i oni se svi vole gledaju sebe. A ja gledam svakog takmičara, jer svaki takmičar je moj lični produkt. Tako da jednostavno meni je mnogo teško i teže od njih. Jer ja... A reci mi, je li trener pravi takmičar ili takmičar pravi trenera? Najjače pitanje. Pa iskreno, jedno i drugo. Mm-hmm. Šta je starija, koka ili jaje? Trener pravi takmičare, a takmičar ga predstavlja i jednostavno uči o nekim stvarima. Ako trener uradi nešto što nije kako treba ili se opeče, on zna da sljedeći put treba drugačije da postupi prema takmičaru. Ili svi se mi učimo dok smo u tim godinama početka svega, tako da se i mi učimo i svemu, tako da... Jel ima nekih lekcija koje su tebi značile specijalno? Pa, ima. Ja sam čovek, generalno i moj brat, mi smo ljudi koji gledamo svima da pomognemo i gledamo da, da izvedemo ljude na pravi put. Ne sad nekog ko nam je najsimpatičniji ili najdraži, nego sve. To je naša greška. Jer 100 ljudi, 100 ćudi. Dosta puta smo izašli ljudima u susret takmičarima koji su to prokockali. Sada ih nema nigde. A neki ljudi, toga će biti? Toga će biti uvek. IKK, ali su oni nama dali lekciju da... mi mislimo, gledamo neke klubove, kako ovaj trener ovo, kako ovaj trener ono. Njega boli uvo, on nema ga na treninzima, oni ga vole, a mi smo svaki dan tu, a oni ko te šiš. Oni su nam dali lekciju. Ali, oni koji vrede, oni su tu do kraja. Lojalnost je najbitnija stvar. I najteža stvar. Najteža stvar. Znači, Anastasija i Mihelo su lojalni. Zbog toga će i napredovati, zbog toga Anastasiju ceo grad zna. Svi je poštuju, svi je ceni. Šta grad? Srbija? Srbija, ali u gradu je svi znaju, svi je svojataju. Niko nije znao. Ali to je samo njen minus, što ne može naći dečka sad. Ma, nju dečka ne treba ne zanima. Nju dečka ne treba ne zanima. Ali što se tiče nje, ona je lojalna. Ona poštuje nas kao što poštuje svoje roditelje. Zbog toga je taj njen uspon. Ona kad izađe da radi meč, ona je mene gleda u oči i veruje mi. I sve što ja pričam, ona to radi. I tako da ona ne može da greši. Isto je bilo na svjetskom prvenstvu u uglu ti, Anastasija. Kako nisam? I nije Anastasija. Sad mi zanima ovo prelazak u profesionalizam. Iziskuje drugu energiju i traži drugu energiju od trenera. Kako planirate sad, ajde tebe ću prvo da pitam, da li ćete nešto da promenite u pripremama? Pa verovatno da. Verovatno ćemo više raditi nego što... Verovatno ćemo više raditi nego što smo radili do sad. Individualno. A reci mi, jel planirate da možda idete po drugim klubovima, da sparingujete neki kamp? To po drugim klubovima smo mi već išli. Tako mi da, idemo stalno. Idemo, stalno znači, idemo, a za taj kamp, to je, opet kažem, sve stvar dogovora. Ako, a gde ste išli? Išli smo kod Icka, išli smo po raznim grappling klubovima, tako da... planiramo da idemo na kamp u Karataš, kod Late, na brazilsku džiu-džitsu.
I ovaj, jednostavno svaki borac koji misli da može da napreduje kod sebe u klubu, grdno se vara. Znači mora da prođe taj trenažni proces u ostalim klubovima, da vidi koncept treninga i jednostavno da bude u konceptu različitih treninga da bi video gde i šta je. Svako ko kaže za sebe ja sam najkompletniji u svemu, greši. Svako se uči dok je živ i jednostavno ja prvenstveno kao trener, a onda oni kao takmičari. Znači bio bih sad ja sam prvi klub u državi, ja sam najbolji trener. Ne. Ja trebam tek da se učim i tek da stvaram šampione i još da učim da bih mogao da prenesem to znanje na njih. Tako da Kada je plan da se radi taj prvi meč? Šta ste planirali? Šta ste se dogovarali? Do kraja godine sigurno. Tako da vidjet ćemo šta i kako. Jeste zna neka organizacija s kim ste, jeste pregovarali s nekim? Jesmo sa Armadom. Znači, sa Dadom, baš se danas čuo sa Dadom i pitao me za Mihajla za 8. jul, ali 50-50 vidjet ćemo, pošto sad mali je vremenski period između tog datuma i sada mjeseci po dana, pa ćemo vidjeti šta ćemo. Možda ćemo raditi 8. jula Armado, možda ćemo do kraja godine neki, ali sigurno ćemo raditi jedan profi meč. Tako da... A kako ti viđenje imaš, Anastasije, što se tiče te amaterske, koliko ti planiraš, to jeste, koliko misliš da će ti trebati još godina u amaterizmu pre nego što uđeš u te profi vode? Pa ne znam koliko će mi konkretno godina trebati, ali gledam da što više, maksimalno da iskoristim svoju amatersku karijeru, da steknem što više iskustva, da napredujem u sportu i kao borac. Tako da mi je za sad to iskustvo najbitnije, da taj amaterski, da kažem... Je li cilj neka medalja, podlazak u profi ili je da se nakupe mečevi, iskustvo i to? Čemu sad sanjaš? Da. Pa ja iskreno više težim ka iskustvu, da budem što bolje potkovana za profi. Ali ima neki rezultat? Jel sanjaš neku neki rezultat? Biće sad balkansko-evropsko? Ne. Pa iskreno još konkretno nisam o tome toliko razmišljala, ali stvarno bih hvala da maksimalno sve izgura. Ali vidi, stvarno do kraja godine bit će i balkansko i evropsko kod nas, je li tako znači? Evropsko kod nas? Biće. Tako? Mislim da je u Italiji. Beogradski pobednik u septembru, isto u septembru u Italiji evropsko, u novembru balkanski super kup. Znači to za 3 mjeseca... Ono imaš samo da radiš pripremu za to, da izađeš na trati takmičenja, to je Vasiona. A sam? Šta je sam? Šta je sam? Šta sanjaš? Šta priželjkuješ? Pa iskreno pojas u nekoj od jačih organizacija, da li će to biti, ne znam, UFC ili ON Championship, iskreno, to su mi, da kažem, neke želje, ali ne bih opet da letim visoko. Pa dobro, ali moraš da imaš sam. Ali iskreno, to su mi, da kažem, želje. Tako One ili UFC. A šta bi volelo više? Pa ne znam. Između te dve? Ne znam. Pa kako ne znam? Iskreno, u ovom championshipu imaju dosta dobrih boraca, samo što je malo sad na zapadu... Imaju, ali tamo su oni tai chi. Šta je popularnije to sad? UFC, bar za mene. Pa dobro. To je kod nas, iskreno, i više popularno. Mada ja pratim i ovom championship, tako da... E, a ja volim da postavim ono pitanje, da će biti neki priprema za sve borce da odu na Tajland? Eto, o tome smo pričali, brat i ja, baš hteli smo da idemo... To bi bio napredak, skok za sve. Da, hteli smo da idemo Milenković, Kajla, brat, ja, još jedan momak iz kluba i Anastasija na Tajland. To bismo isto... Tamo bismo mnogo napredovali, samo... Trebalo bi nam dosta finansijskih sredstava, pomoć grada i sponzora. Tako da, bilo bi dobro da oni izađu u susret da nam pomognu. Verujem da hoće, tako da možda sljedeće godine ćemo možda i otići. Mislim, možda 95% ćemo otići na Tajland. Hteli smo u neki gym da idemo. Ja sam bio u Basic Sportu u Beču. Pričao sam sa Aleksandrom Rakićem, sada kada je bio ovdje na svjetskom prvenstvu. Rekao mi je, pošto se otvorio neki gym, Hero Gym, mu se javim uvijek kad dođem i to, tako da možda ćemo Milenković i ja da odemo tamo na pripreme i to. Ali mislim da bi Tajland bio najbolje rješenje za napredak. Vidim da su dosta nekih naših reprezentativaca bili tamo i da su napredovali, tako da je to jedna od opcija za to. Top. Šta je bilo sa Vojčetom, ali? Pre neki dan ga vidim u prolazu, u gradu.
neka alergija, šta su pokupili na tebi? To je generalno kad odu svi na Tajland imaju problem... Dobiju hlamidiju. Dobiju bakterije, bakterije. Stafilokoku. Staf infekcija koja... Pa vasu ima sidu, bre, dobiju na Tajland. Koja generalno je idealno, idealno zbog vlažnosti vazduha i razvijaju se te bakterije. I onda, ja mislim, svi koji su bili na Tajlandu su dobili barem jedan put. A mi ste dobili? Ja sam tri. Ima i boti pasma. Tri. I onda se leči s antibioticima i dešava se dosta puta da kad se vratiš, da se vrati da izađe. I to je njih baš... Nije to baš najemno... Nije najemno ako ne tretiraš. Ako se leči na vrijeme, onda možda da se... Ja ću da počnem da lečim sad. Čekaj, je li ima neki... Ajde sad vas dvoje da pitam, Nikola samo priča, ne možemo da ga skinemo sa mikrofona. Je li ima neki od džimova gde biste vi voleli da odete? U Americi, u Evropi, ili Švedska, ili ne znam nija, bilo gde. Ostani ovo u stvari, ovo mana i švedski je Nikola. U Hirođim. A Amerika vas privlači? Pa iskreno, nikad nisam imao tu neku želju da odem u Ameriku. Kod oni glupovih ljudi, ni ja. Kako se zove, uvek, još dok nisam krenuo da treniram, dok sam trenirao fudbal, gledao sam KSV na TV-u i u tom je bila želja da... Se boriš? Da, u KSV. UFC, ono, nije bi bio ni na kraj pameti, ono, uvek. Nije ni nama, zato što ne je bilo baš ono, wow, pre četiri i po godine. I dalje imam tu želju u KSV-u da... A UFC? Znači imaš veću želju za KSV? Ta želja me i dalje drži od 4 godine. I dalje sam pod tim utiskom KSV-a. Nekako mi je... A Kajla, znaš kada se rođa borio na KSV-u? Ko? Rođa. 2010. godine. Nema to iskustvo UFC, pa ne mogu da poredim. Da. Rođa je pionir MMA. Nisam maštili to vreme UFC. Znači tebe vuče generalno sam ka KSV-u, ne ka UFC. Da, to i dalje imam tu... Prvo KSV, pa onda... Pa dobro, super, lepo. Dobro, to što kaže lepo. Darko ima iskustva i u KSV. Ima naših boraca, pokazali su da može da se dođe, nije nedostižno. I Darko je tamo što kaže, pretenduje opet za napad na titulu. Tako da je to realan san. A ko je tebi uzor, sem Čimajeva? Koga sad gleda, pola sveta ga gleda. Ili imaš neku ili je samo Čimajev ti je sad trenutno? Pa iskreno... Svi ostali su. Pa sad... Ti si jedan od retkih udarača koji je rešio da pređe u rvače. Obično udarači svi idu ono kao ne, rvan je za pičke, ovo, ono. Ma ne, rvan je to. Kaži ko je donao tako u faktiku. Ti. Kako se zove... Pa ne znam, volim Rakića, ono, našeg, ajde, da spomenem bar jednog našeg borca, da ne budu svi stranci, Rakić, eto. Kao udarač, pošto sam, eto, kao ja, udarač. Pa mislim, jesi došao više svi. Da, da. Ali sam vidio da je ovo mnogo lakša opcija u meču da... Lakša opcija da dođeš? Pa meni je teža, ali... Čekaj da dođeš na tvrđe orahe. Ali dobro, mislim, ne, stvarno... Pa mislim, ono... Kad tad ću da naletim, sigurno, ja ne bežim od toga, hvala Bogu. Mora da bude ako uzmeš med. Jedi više med. I orah. Da, i orah. Ne, stvarno je zanimljivo, jer udarači se ne vataju za tu opciju. Zašto se ti vataš? Ja volim da skijam. Ovako, da se vratimo na tu temu. Ja sam video u njemu da on ima dečko talenat za to rvanje, jer radim s njim sparing i to. Jednostavno, kad mi se zakači na leđima, ja jednostavno mogu da ga utresim. Koliko radimo rundi, mi je konstantno na leđima. Znači da je prirodni. Da je manijek. Prirodni. I onda rekao bolje, već je talenat za rvanje nego za udare. Sad neki trener koji bi... Rekao, ajde, idemo da radimo stand-up, on nije, jednostavno, nije kompetentan da proceni zašto je čovjek. Ja sam radio s njim i vidio sam da čovjek, kad se zakači na leđa, pogotovo od meča sa Gimbatom Magomedovim. Znači, mi smo ceo taj sistem čečenskog treninga i svega, pogotovo bio sam i na seminaru i gledao sam ove njihove treninge, to smo prebacili kod nas. I kod nas. Na kom seminar? Pa bili smo sada na ovom licenciranju kada je bilo svetsko prvenstvo
bili su neki treneri, slali su mi linkove, gledao sam ovaj, mislim, generalno svi treneri koji koji se bave trenerskim poslom, oni jednostavno svi gledaju na tim društvenim mrežama, na YouTube-u sve. Svako ko kaže ja znam, ja sam najbolji, taj laže. Znači, svaki trener koji zna, koji je u stand-upu, koji je u urvanju, on je već u toj materiji. Znači, zna levi, desni, zna kroše, zna double leg, zna triangle, zna sprawl, ali te tehnike koje on je već u tome, te tehnike koje on vidi, on jednostavno njemu telo prirodno dozvoljava da on to izvede. I jednostavno, mi samo gledamo te tehnike i učimo i to non-stop drillujemo i radimo i zbog toga i pravimo te rezultate. A šta gledaš najviše? Gledam najviše treninge Čečena. Znači mi imam dosta tamo na IMF-u, gledam ovaj linkove, treninga i sve i sve. Čekaj, to. Ima bukvalno aplikaciju. Ima aplikaciju i gledam sve treninge i to non stop drillujemo i radimo. I to je dostupno svim licenciranim trenerima da se edukuju. Ja sam ovaj licencirani trener za MMA i jednostavno svako bi, ko bi rekao, ej, ja sam naučio tog i tog, slagom. Znači svi mi gledamo sa... Ovo je pogotovo treneri džiu-džitsu, gledaju sve pokrete. Pitanje za Kajlu i za Anastasiju, je li imate neku muziku, onu pesmu koja vas kao diže pred meče? Recimo, mene to uvek smaralo i nikad to nisam imao. Zato izlazi uz Konana Varvarina, da. Celu karijeru. Da, je li imate nešto ono kao, znaš, kao da upatiti fokus neka pesma? Ne. Pa iskreno ne. Meni iskreno neka patriotska pesma. Ovo ćeš ti da realno poremeti. Nemoj Srbiju, zemlje i junaki. Ali da, to možete poremeti, to možete skrene fokus na publiku. Kako čekaj, koja ti je može. Pesma za prvi meč u glavi? Ti imaš sigurno, čim si rekao patriotski. Pa evo, ajde, nek bude Hriste Bože. Ili neka... reperska pesma... Balada disiderat. Koja je posvećena... u patriotski... Beogradski sindikat, ne, da. Ne, za sve moje ljude. Za sve. To je naša pesma koju stvarno slušamo u treningu. Naprimjer, Ruda, reper, ne znam da li znate njegove pesme, on je visio... Kako se zove? Ruda, brad. Recimo, to su njegove... Ali stvarno, ali ozbiljno. Odvrtan si, kateno jedan. Ali ozbiljno, njegove pesme su fenomenalne. Ma, brate, ne znam ko je, već šalim se za sprdu. Ja nikad nisam čuo. A šta radite privatno, van treninga? Čime, šta vam prije, čime odmarate, šta vas interesuje što radite van sale? Šta znam pa, sad? Gledamo klipove, ne. Pa neki iz kluba idu na pecanje, iskreno, pošto... Ne, fora u tome što treba da ustanem u 6 ujutru i onda kao idem i onda kad dođe vreme da treba da ustanem, ja ne mogu da ustanem. Mi ustanemo u 3 i onda samo zateknemo ribu pečenu. To moj brat specijalice za to. A to klubski idete na pecanje? Pa klubski ima tu podeljeni, neki idu gledaju utakmice Smederevo, neki gledaju, ne znam šta, neki idu da peciju. Šta Anastasija radi? Igra fudbal. Pa iskreno, ja volim da idem iskreno na pecanje i... Ozbiljno? Da. Nikad nisam čuo žensko da idem na pecanje. E, vidim. Pa mora, sve što radimo, vidim, to mora i on. Šta pecate? Što rade braća. Šta pecate? Pa ribu rođu. Pa pecamo na Moravi sad, ne znam, baš iskreno. Je to na plovak, Dubinsko, kako ide to? Pa... To na plovak, ima i ove male. I na Dubinsko. Ali to na kraju završi nešto na roštilju. Tako da se štapo i zaborave za veoma kratko vrijeme. A recite mi, jel pratite regionalnu scenu? Regionalne borbe i to ili generalno slabo? Čim vas boli džoka? A? Slabo? Slabo. Ti? Slabo. Ti pratiš sve? Pa pratim sve. Ti pratiš sve? FNC, ovaj, Armageddon i to. Ima dosta kvalitetnih boraca u FNC-u, u Armagedonu, tako da, Bože zdravlje, sljedeće godine ćemo sigurno neku iz kluba izvesti. Možda ću ja da se borim na Armagedonu, tako da... A ti ćeš na Armagedonu? Opa, to bi bilo lepo. Da. A reci mi, jel se izdvojilo, ajde da kažemo sad, imaš taj FNC, SBC, sad se pojavila Armada i generalno bio je Megdan, ali ga više nema. Kako ti se čini ošte regionalna scena, profi? Sad pričamo o profi, da izuzmemo Armageddon. Pa generalno ima kvalitetnih boraca koji
Je li tu evoluirao, je li tu napredovao? Jest. Kako je napredovao MMA amaterski, tako i profi. Drago mi je što ima u Srbiji par organizacija profi koje rade odlično, Armada, SBC, tako te ove organizacije. I jednostavno, možda ćemo do kraja, tamo sljedećeg mjeseca, voditi Mihaela da se bori na Armadi. Čuli smo se sa Dadom i... Sad je baš i zanimljivo da ispomenemo to, pošto ove nedelje je Fight Week na Armadi. Imamo Armadu sad ovaj vikend. Ima zanimljivih borbi. U Vršcu, ići ćemo sigurno, gledamo tamo da podržimo naše borce. Da, treba da ode da se podrže svi koji su u mogućnosti u Vršcu ovaj vikend, Armada, i te pogledajte zanimljive borbe. Gde je to, Millennium, a? Da, Millennium, Sveta Nikolajev. Da, ozbiljna priča. Ovaj mali, kako se zove? Novaković, mali. Novaković, znači imaju svoje borci iz grada. 27. maj. Onda imamo 27. maja, imamo i FNC, povratak Bojkovića. Da kažemo, sa naše scene, isto brutalan borci, fight card, napunili su arenu, čuo sam se s Forgijem, ludilo će biti produkcija. Svi njihovi najbolji hrvatski borci, medijski su baš dobro podržani i ispraćeni. Ludilo, turnir, i onda je, da kažemo, šlag na tortu za neku našu publiku, dolazi SBC, treći jun. Mislim da je SBC. Kako se kaže, jun ili jul? Pa ne znam, zavisi iz kojeg ugla gledaš. Malo žal nam ostaje za mečem Bogdanović-Prazeres. Sad ima ozbiljnijeg protivnika sa dobi. Da, ali Prazeres je nekako, zapamtili smo zbog Negučića, pa smo svi očekivali taj neki revanš Bogdanovića, ali Bogdanović je dobio još jači meč. Iskusnijeg, jači Phil Bogdan. Brooksa je dobio koji je... To je crnac, 22. 22. 22.5. Znači, biće ozbiljno. 22.5. Ima, znači, još iskusnijeg protivnika, bivšeg Bellatorog šampiona. Kako mu to završio? Bojan preko veze mu završio. Boki, brate, dokle bre više ovo. I obavezno, pošto si Boki je spomenuo, odlična epizoda gradskog podcasta u Oktagonu, Bojanov podcast sa Božom Trokutom, to bi zajedno svi trebali da odgledaju. Odlična epizoda, tako da ove nedelje pun onog repertoar, što se kaže MMA. Pozdrav za Božu. Za Božu Trokuta. Našeg brata. Da. Božo, legendo. E, kak' je sada dolazi tvojih 5 minuta? Da. Čekaj da se prekrstim. Ne, brate, slušaj ovo. Ti si, u stvari, ti si se sad žalio da je ona, ipak je ona šampionka države naše Srbije. Da. Koja je dobila dva puta, ali ovaj drugi put meni bitniji, zato što je dobila neku malu medaljicu, ili tako? To je propust organizacije. E, pošto si ti naš šampion, trebala si joj dobiješ ovako pehar, evo mi ti uručujemo pehar. Kao našoj sestri, mlađem bratu. Nema veze što je za rakiju. Ali ne, poklonu se ne gleda u zube. Ne. Molim. Mada su te roditelji vas pitali. Ti, Čimajevu, nadam se da ćeš pobediti taj svoj jubilej. Ako već nećeš da ideš u ove amaterske. Mislim da grešiš, ali na tebi je da vidimo šta je, kako je. I možda mislim da on već odlučio. Mislim da je već odlučio. Možda ideš na bučku. A kako se doja, ti... Mnogo mi je drago što imaš tu energiju da si to što jesi, super. Mislim, ja i Rođe smo se sad vratili u ove naše stare vode, tako da ćemo se sigurno sretiti na takmičenjima. Super, drago mi je zbog toga. Tako da, što da vam kažem, nemoj da kad... Treba će nam par godina. Vas dvoje, kad postajete šampioni, da nam ne odete slučajno. Ti kad odeš, pošto ne znaš gde ćeš, da li ćeš van FC, da li ćeš UFC, znam ja da ćeš UFC, zato što ti još uvek ne znaš, ali zato što si mlada, polako. Ti za ovaj, kako se zove, KSV? Kako se kaže, KSV ili van FC? KFC. KFC. Bolje McDonald's. Hvala vam što ste došli, što ste bili naši gosti. Sad ćemo da pojedemo neke kolačiće. Može. I jebi ga. Idi vadi. Odvrtam se. Raki, ne. Viš kako sam sredio rakiju preko veze kuma. Gdje živeš? Gdje živeli? Eeeeee, mare duva igra! Mi smo počeli.